Pozdrav YouTuberi, pozdrav gameri, dobrodošli u još jedan gameplay. Ček, šta ja to radim? U ovom gameplayu ćemo da radimo nešto neverovatno, ljudi moji. Naime, prije neki dan čitam onako poruke na mojoj Facebook stranici. I znate ono, prije nego što otvorite poruku možete da vidite ono malo kao šta piše zapravo u poruci. I vidim piše kao, Adnane, da li si znao da možeš da pronađeš klona CJ-a? I ja stavno ono, druže, to je fake. Ali nije fake, bukvalno otvorim poruku onako čisto da vidim šta je napisao. Jer dosta puta mi se dešava da mi neko pošalje, Adnane, na vrhu Maze Bank zgrade se nalazi ogromni UFO. Tamo nema UFO. Odlučim da pročitam, ajde da vidim šta je taj lik poslao i uđem zapravo u poruku kad lik se baš ispisao i pokazao mi napravo čitav tutorial kako da dođem do tog CJ-a. I ja pomislih, ajde da proverim, neću ništa izgubiti, prvi put čujem za to, dosta igram GTA San Andreas, nikad nisam čuo za to, mislio sam da je fake, i on ulazim ja u igricu, odem do te lokacije, sve kako je on tu napisao i tamo me čeka zli klon CJ-a koji me je pucao. E sad, ljudi moji, ajde mi to da testiramo. Znate šta treba da radite? Držite mi palčeve. Za ovo možda i ne morate držati, ali ajde da vidimo čisto da li je taj CJ zao, da li je dobar i da li je to uopšte klon ili je zapravo nešto drugo u pitanju. Tako da, ljudi moji, sada ćemo da odemo do tamo i da ispitamo tu misteriju od fana. Ok, da bi pronašli CJ-ovog klona, morate preći igricu sve do zadnje misije. Dakle, klona CJ-a možete pronaći samo na zadnjoj misiji. Kao što vidite, trenutno je rat u Los Santosu, svi se pucaju, pazite ovo. Bukvalno ne zna se koliko... dedica! Ok, ovaj čovjek koji će da me spasi. Ok, bežimo odavde dok nas nisu ubili. Dakle, rekao je da moramo da uđemo na zadnju misiju. Možemo da prekinemo cut scenu, možemo i da gledamo, ali upadamo sa Sweetom u auto. I sada je vrijeme da pronađemo tog klona od CJ-a. Kada sam ovo video i kad sam testirao da zapravo radi, samo sam pomislio koliko sada ima neotkrivenih stvari u GTA San Andreas. Znači, bukvalno ovo verovatno je glitch. Nemojte odmah da mislite da je ovo neki kiborg CJ-a koji želi da uništi svijet. Ne, ovo je verovatno glitch ili možda čak neki easter egg. Znači, sve što treba da uradite jeste, verovatno kada ste svi prelazili ovu zadnju misiju prvi put, svi ste skrenuli ovde prvi put. Ne trebate tu da skrenete, znači trebate polako da vozite. Opa, Grove Street nas puca, opa, šta će ovo biti? Ovuda također polako vozite, znači nemojte ništa da ubrzavate puno, zato što ovaj, ajmo reći, glitch ili kako god neće raditi. I ovde se nalaze dva CJ-a, what the... Onaj pobeže, da si pošao, druže. Oh my god, pazite kako je brz, znači bukvalno, puca nas. Ok, dok samo mi bagu Vix kako ne bi mogao da nas ubije. Nije pucao nas zapravo, pucao je babu. I pazite ga, ljudi, bukvalno isti je kao ja. Čak nam je nešto rekao. Sad je ljud i žvaće žvaku. Gdje je pošao? Vrati se ovamo, CJ. Ok, kao što vidite, prilično neverovatan glitch. I ovo sam, znači, mora da vam pokažem, znači, pazite mu u facu samo. CJ žvaće žvaku, sad je ljuti na nas. CJ, ne da pucaš nas. Evo, članovi Grove Streeta su došli da nam pomognu, ljudi moji. Da li će ubiti CJ-a? Da imamo ko je jači, CJ ili članovi Grove Streeta? Njih ima više, verovatno će oni pobijediti. Ok. Koliko imaš HP-a više? Ovo je nešto najjače, bukvalno. Ovo je najjači glitch i nešto najjače, bukvalno, što sam do sada našao u GTA San Andreasu. Znači, pazite vi samo ovo. Ček da zoomiramo malo da vidimo. Da. To je CJ. Ovo je prosto jedan od mojih omiljenih glitcheva, tamo je ostao još jedan CJ, ajde da vidimo da li je još uvijek tamo ili nije. Stvarno sam mislio da ovo ne radi, ali evo onaj drugi CJ je odavde nestao. Tako da šta ću ja sada da uradim, idem još jednom, ovo moram još jednom da testiram. Ali sada ćemo malo da presvučemo CJ-a, da vidimo da li će i klonovi da se presvuču. Tačnije, skinut ćemo mu majicu i vidjet ćemo da li će njima da se skine majica. Tako da, mislim da će sada biti mnogo zanimljivije, CJ bez majica, ok, evo ga sada CJ bez majice i ajmo da vidimo da li će sada klonovi biti bez majice. Ako imate još neku ovako čudnu stvar, obavezno idite dolje, lajkujte Facebook stranicu i pošaljite mi u inboxu. Jer sad sam bukvalno u nedoumici, kako ovo nisam vidio, a ovolike godine, znači igram GTA San Andreas. Tako da, ajde opet, ući ćemo u misiju, skipovat ćemo cut scenu, ući ćemo kod Sweeta u auto, smanjit ćemo radio do kraja i krenut ćemo ka mjestu zločina. Ok, znači opet, idemo istom rutom, znači ovde ne skrećemo, već skrećemo u ovu ovde, kako se zove, kao, ne znam ja, predgrađe ili između zgrada, skrećemo ovde također polako i... Goli CJ-evi! Ovaj jedan pucao u auto, ovaj jedan je pobegao. Pa gdje bežiš, čoveče? Verovatno ne može da se suoči sa mnom. Ej, CJ! Šta ima? Ne! Bagu Vix, ne! Za malo nas je ubio, nisam vidio da nemamo šifru za beskonačan healthu. Pazite u Grove Streeteri. Ej, Grove Street! Pomozite mi, vidite da me... A pazite mu samo facu, morate priznati da izgleda kao neki kiborg ili neki robot. Pazite samo ovo. Ovo je krenulo da puca CJ-a, nećeš ti imao klona. Ok, gotovi. CJ, čekaj me, druže! CJ, nemoj da ideš! CJ! Ok, izgleda da ne želi da ga pratimo. Sad puca i ove. Ajde samo da mu zoomiram, ću da vidim prosto. Aj klonu, pucaj me. Klonu, jesi okej?
klonu. Izgleda da mu nije dobro. Ne reaguje ni na šta. Okej, evo ga, proradio je. Tako da, kao što vidite, prilično je ljutit. To bi bilo to, valjda, što se tiče ovog videa. Onaj jedan je pobegao negdje gore, da vidimo da li ćemo uspjeti da ga nađemo. Vjerojatno je nestao, ali je jako čudan glitch i čudan easter egg. Vi mi pišite u komentarima neke vaše teorije kao zašto se ovo dešava. Iskreno nemam pojma, ali ovaj će da nam bije Sweeta. Ej, ne smiješ da biješ Sweeta. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da se svidio. Ako jeste i ako želite još GTA San Andreas glitcheva, obavezno bacite like. A mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Imate jedan veliki pozdrav! I wanna do what you want to. We can leave and run away someday.